Gradina je varoš u Srbiji, a varoš u Srbiji znalo se. 100 dućana, gimnazija, crkva, načelstvo, primiriteljni sud, 5 mehana i apsana. Uvečer bi i staro i mlado izašlo na korzo. Taj korzo, lepa letnja vrela. 210 korača i tamo, 210 tamo. Sredinom ulice mladež, trotoarom starež, da vidiš i da te vide. Gradina imala i štampariju, štampara Vagu Golubovića. Štampariju pominjamo jer se u njoj začovečio Danilo Danilče Živić, jedan od junaka našeg sećanja. Program proslave svetih duhov u gradini, prvi dan prepodne crkvi svetog Nikole svećenje, dobro, svečanost na električnoj centrali u Jazu. Uveče zabav u Grand hotelu, prihod u korist doma Siročani, dobro, drugi dan, građanski, radnički. Danilče, kažeš ti Kerašu da me ubaci u ti? Jedno poluvreme sam. Gde da te ubaci? Pa ko će da ti nabacu iz krila? Žuć, on pojma nema, dunster. Gde da te ubaci? U radnički? Ako nekad budeš igrao, igraćeš gde ti je mesto, u građanskom. Fudbal se ovde zaigrao odmah posle rata. Osnovaše se dva sportska društva, građanski i radnički. I počela je igra. Da li samo igra? Možda i nešto više od toga. Bioskop je držao Guliver, brbljivo stvorenje, ali čovek još kakav kad zatreba. Njegov kum, Leka, poslednji izdanak stare i bogate kuće Ćopića. Zdravo, kume, zdravo, Guliveru. Zdravo, kume! Zdravo, kume. Tako, skume, daj mi jedan. Se kladimo za utakmicu. Dve banke. Četiri banke. Pet banke, kume. Građanski se okupljao oko apotekara Belog. On je u gradinu donosio svaku novotariju. Ja sam donao prvu kožnu loptu. A također sam imao i prvi velosiped. Prš! Prš atle! A je ovaj cindam. I on. Prvi. Prvi u gradu.
8 banki i šišanje do glave nulavice. Vi to seci. Nemoj šišanje. Seci! Nemoj šišanje. Ajde da sečemo. Dobro, a na koga si platiš? Pa na koga? Na radnički. Ja mislio na građanski, a sve jedno. Biće žošiša na koga god se kladiš. Malo sutra! Uzmi zadovolj, idemo žih. Sugrađanima se činilo da je Gulliver malo čaknut i na svoju ruku. To ćemo da vidimo. Srebro, a? Pitino dete. Kako ga nije Becić. Samota? Becić iz Wiener Sport kluba. Dobio sam depešu. Evo je depeša, on je moj rođak po tetka Poli, Vago. Ko je? Vago Dragička, ti znaš njega? A koga? On je planički dao gol. Ko? Sa 16 terca glavom. Ja sam lično vidio u Beču. Prelazi do nas u građanski. A ja se kladio sa Lekom 8 banki i šišanje nularica. Koliko? Dve utakmice igrao za reprezentaciju protiv Češke i Rumuna. Jo, mnogo fini čovjek. Sve sam uredio, igra za nas protiv ovih Ma koliko traži? A to? Dobro ti. Pa džabe. To je meni za ljubav. Dobro. Dve i pojede i kost. Ali je džabe. A ko će predati pekaru? Predat će ga Iva Apostolović. Iva Apostolović. Glavni odbor je rešio da ga predstavi javnosti i da ga pripremi za izbor. Svetozar Đorđević se uzdigao do najvećeg gazde u Gradini. I manje mu nije bilo malo. Rudnik, dva mlina, kožara. Njegova se slušala i u Beogradu. Vi ćete dočekati Ivu Apostolovića. I molim vas, bez nekog cirkusa. Po mogućstvu otmeno. Pa doviđenja, gospodo. Bez olajavanja kad odem. Može? Dobro. Ajde, kreći. Ajde. Doviđenja. Vasiću, fijaker. Vasiću ovo, Vasiću ono. Pa Majkoviću nisam ja njegov famulus. Ja sam ipak ovde načelnik poglavarstva. I bez cirku, drži. Bez cirkusa, molim. Šta sam ja ovde? Glupi ambus! Lako je Leki da se ošiša, šta on ima na glavi? Dve, tri dlake, a ja? Prirodna, gusta, loknasta. Kako ću ošišam pred narod? Kakav si to čovek? Pa ja bi za radnički i ruku dao, a ti kukaj zbog frizure. Sram te bi. Ali majstore, novo delo, onolike zvanice. Pozvao sam i episkopa. Te pa. I kakav film, kakav sadržaj. Pojavim se ja onako ošišan nularicom pred narod i počnem. Dame i gospodo, imam čas da vam prikažem. Pa kako ću ošišan pred narod? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Eno ga Leka. Idi, moli ga da ti oprosti. Kada dođe? Predveče. Kume. A će da padne šišanje? Poguliću te, kume, na sred igrališta do glave. Naručio sam i cigane trmpaju. Čekaj, znaš koji Beti? Nije slučajno polio Danila, malo sutra. Sto puta, igrao je protiv prezentacije Češke. Zdravo. Zdravo. Kako si? Ti ponesem torbu. Ajde da idem u tabi, a? Zašto bojiš se? Ko ja? Ide! Zuba Bojić! Zdravo. Milice, sine, ajde kući. Danilo, sine, nemoj, molim. Čekaj, Zubo, molim vas da vam obrazim. Nemoj, molim! Radenici, majstori, kalfe, šegrti i nadničari svili su se oko radeničkog društva Vasa Pelagić i oko fudbalskog kluba Radnički.
Ti dresovi ima da izmalerišu utakmicu, a utakmicu je već izmalerisao Pecić. Aha, znači, već smo prešli na drugu tačku, u redu. Ženjeno ti. Ja ću da sredim tog Kuandera iz Beča. Ti? Hajde, Beča. On je internacionalan. Ja sam rekao da se zna i zapamti. Neće valjati ni Bogu, ni ljudima. Ne, ne, ne. Ima da mu otvore trafiku državnog monopola za invalide. Samo pošteno. A je to pošteno s njihove strane? Ja sam mislio ti već lepiš plakate po varoši. Daleko će vam i da doguram ako mene budete koristili za takve glupe fizičke poslove. Železnička pruga se ovde završavala. Ko je hteo dalje, morao je da se snalazi i, boga mi, na ovom. Vidi ga, Pa ti nemaš srca, Kaliopo. Tako osjetljiva s očima. Uvijek sebi, to je moje. Peca! Dobrodošli. Dobrodošli. Rođeni moj. Kako ovaj... Peco? Kada, kako ste mi dopadili? Stolović? Da. Milo mi je. Vasić, načelnik poglavarstva. Kako ste? Radnički, radnički. Hoćete, hoćete, znaš kad? Kad? Kad prdne mrtav konj. Pršo, datle, čupre jedno. E, ovde si mi se popeo, da znaš. Od stare, na daleko izvikane porodice Šljivić, ostao je samo on, razaloveni oficir i kavalir Mihajlo, Miša Šljivić. Znate, mislili smo da se malo upoznate sa igračem. Da, može. A dovaršit ćemo mojim cindapom. 750 kubika. Opa! Molim vas, pa šta je ovo? Pa nismo u Brenovićeškoj Srbiji za ime Boga. Ne, ne, to nije u vašu čast, imam posla. To ni onako, na svoju ruku, znate, ciganija. Dostavi tamo! Prestani! Uja! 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 Uzmi novi. Mošta mu! Bonjour, madame Sinđo. Bonjour. Gospišo, koji je od ove dvojice Todorović da mu čestitam? Ovo je Todorović, pobednik jugoslovenskog derbija 1931. Još je knez Miloš dao da se u gradini podigne apsana, a kasniji vladari su je dograđivali i širili. Gotovo! Boga vam, gospodine, je li ono onaj ludi poručnik i ona francuskinja? Bivši poručnik i bivša francuskinja. Podomaćila se ovde, sad se okumila i sa ciganima. Njih dvoje su ovog leta pravili haos na hipodromu. Incidente, ispade. Pa njega su, zbog takvog ponašanja, već 21. najurili iz vojske. Ja? Da, pa pustahija. Vodimo ti na ove mušterije za slikanje. Ma pusti me, bre, nije mi do šale. Sad ti. Mala čast, šta će košt? Ja i Steva pravi u prijatelju. Dobro, de. E, važi Steva da pobedi i deci. Ma dobro, važi. Evo je. Eto, tako su osvanuli duhovi
31. u gradini i šega i dečje igranje i strepnje. E sad da vidite šta ste kupili. Gospodin Peciću, svaka vam čast. Au. Ma nije ništa. Morat ću da ga lomi. Ne znam, Boga mu, zašto robijaše se hranio na našem groblju? Što li naprave neko groblje u krugu zavoda? Pomilu nas, Bože, po velice i milosti tvoje, molim ti se usliši, pomiluj. Pope, Gospodi, pomiluj. Pope, kraće, kraće, ajde, Gospodi, brže. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Centar for radničko. Danilo Živić započeće jednu sasvim novu. Za časak ljubi me, tebi daću život za trenutak taj. Kume, o, kumo, o, Kaliopa, izvoli sam. Hvala. A kako si, kume? Kako je u Beogradu? Kume, jel ti nije žao Miroslava? Žao? Pa vidi kako kosicu ima. Svake subote brenuje loknice. Kumo, bit će vam još lepše. Evo vidi Mussolinija. I on svakog jutra prije ćelu. Kume, ostavi Mussolini. Reci, jel važi da ne važi? Pa ne mogu, kume, sečeno je sečeno, a si. Ma kume, pa nisam znao za ovog, on je đavo. Đavo, bio sam na treningu, da vidiš samo kako puca kolu šatraken i levom i desnom. Pa koji? Ovaj. Daj ruku, kume. Jer laži ja za golađa, ti za gospodu. I sve ostaje. Važi! I šiš! I šiš! I sve! Va. Evo. Evo. Seci. Evo, seci. Seci, Fudo. Go! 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 Ljubim ruku, mada. O, milo mi je što vas ponovo vidim. Plešete. Kaliopa. Bezecovana sam. Ja nisam, dušo. Reci mi da me ljubiš ti, da živimo ko svi srećni, presrećni. Pa sad reci mi da me ljubiš ti, da živimo ko svi srećni, presrećni. Jedra ćemo ostaviti, ne trebaju nam. Mi ćemo se zagrliti, čun će plovica. I sve zvezdice s neba gledaju, pa se dive draga našoj ljubavi. Radite.
I sve zvezdice... Zbog klavira? Čekam, čekamo da Vita završi pesmu pa da nosimo klavir u društvo zbog prirede. U desu! Moje djece, idete do kakve za to cirkus. Ma pusti djecu, nek se igraju cvikeraš, šta ti je? Nema smisla, Miš. Iskupio se svet pred kapio, smeju nam se, brate. Pa nek se smeje. I meni se smeju već 10 godina. Pa šta? Budala. Jesam rekao da ću sam da ga nosim. Načelnik, to je Davidović iz vašeg resora. Raport. Nepoznata lica. Noćas između 22 časa sinoć i 3 časa ujutru na Robijaškom grobu. Kad prevle, šinari? Razvalili. Otkopali grob, oteli sanduk sa lešom sahranjenog. Dosta. Ali pre nego što je stigla depeša iz Beograda. Sve to nije dovoljan razlog da me dočekujete tako krmeljavi, neobrijani štokavi. Pomeđi se na to vidi. Uzeknite se tamo. Ali to je meni od prirode dato. Molim se. Ne, to je meni od prirode dato. Zato. Lep poklon. Znači prirodni. Rođen si na oko. Kriven, je li? Gospodine Todorović, meni su rekli da ste vi čestit čovjek i da mogu da prenoćim kod vas. Todorović, ja sam Šljivić, a vi ste bili gost moga konja. A, tako. Gospodine, mene goni policija. Lopov? Da sam lopov, spavao bih u hotelu. U ovoj zemlji su lopovi pod zaštitom kune i vlade. A onda komunist, trećeg nema. U mom puku je služio Dimitrije Tucović. Pametan čovjek, samo nikad nisam mogao da ga shvatim. Šta vi zapravo hoćete? Revoluciju. Revoluciju. Ajde, slobodan si. Očetkajte se. Je li doktor Duško kod kuće? U zavodu je već 3 dana. A da niče? Pa, ja ga probam. Nekako nek se odmorimo. Ja u stvari navijam za Radnički. Nadosti mi. To nikom da kažeš, majke ti. Hajde, uviđenja. Bio si u Rusiji? Pa pričaj. Šta? Pa kakvi su, koliki su? Ko? Staso. Pa Rusi, brate, bolševici, mislim, uopšte. Visoki su. Vrlo su visoki. Većinom su preko 2 metra. Lepi su. Bar. Bravo. Već godinama se majem sa tom prokletom bandom. Ma naravno, to je... Pa znate, i ja sam čovjek. Ma shvatljivo. A i zašto da vam krijem, gospodo, ne sviđa? Nimalo. Nekako ste mi odvratni. Šta mogu, eto, ja sam iskren čovjek. A bez iskrenosti među saradnicima nema ništa od posla. Ti njuškalo, dela. Pa ovaj... Kad smo bili na groblju, da sahranimo toga, vidio sam...
Koga, koga, šta si video? Brzo, brzo, brzo. Pa kad smo se vraćali sa groblja, video sam Danila sa majkom. Nešto su se bavili na njihovom grobu. Ko je Danilo? Jedan momak radi u štampari. Danilo Živić. I on kakav rod onome Radovanu Živiću štamparu. Jeste, sin. Dobro. I? I ništa, samo sam video. Imali ste nešto do sad s njim? Ne, ništa osobito. Mada, vrzma se oko cvikeraša. Radi u tom njihovom društvu, igra centarfor u tom klubu radničkom. I znate šta, mnogo ga voli narod. Od svih mojih imanja, ja se najradije zadržavam ovde. Odmara me ovaj kup vode i zrujanje turbine. Danilo Živić, pođi ka s nama. Kuda smrk smrk, u crkvu? Na jedan razgovor. Zašto? Na jedan razgovor, Danilče. Jedan čovek to hoće. Neodložno je da pođi ka s nama. Ja sam bio prvi električar u ovom kraju. I znate, danas kad bi morao da prežalim nešto, lakše bi prežalio i rudnik, i mlinove, i papire na berzi, sve, nego ovu turbinu. Baš lep dan. Divan dan za utakmicu. Čujem da se ovdje igra neka važna utakmica, građanski radnički. Baš bi bilo šteta da je nas dvojica ne gleda. U pomoć! U pomoć! Mogu da pohvalim vašu revnost. Alal vam vera. Gospodin Živić nema svoj karton u vašoj evidenciji, onako uredno obrađen sa fotografijom. Ne. Ma zar je moguće? Pa šta čekate, čoveče? Imate li fotografa? Specijalno nemamo, ali mesni fotograf radi već 9 godina za nas na Zic, za nas i za kazneni zavod. Baš me briga. Oprosti Bože da ne čuje oni unutra. Podaj, Gospodi, da građanski pobedi one antihristi i bezbožnike. Pomozi, Majko Božja, svi sveci srpski i moja slavo, Sveti Nikolo. Učinite dobru stvar, pravednu stvar. Ja ću s Becom da razgovaram, samo dva komada i... Može? Slavo moja, Sveti Vasilije, pomozi. Da danas, popodne... pobedi radnički. Malo času Danila odveli u načelstvo. Šta? Danila! Pazi, čolak, ja ti ništa nisam rekao. Oprosti, Bože. Gulive, Gulive! Idu unutra, Gulive. Marš! Ne damo ako ga ne pustimo! Ne damo! Nemoj, tako, molim! Igramo! Samo pošteno i bez krljanja! Da! Sve što ti kažem, Kostolomac? Da! Samo pošteno! Jes! Tišina, ajde sad se! Ljudi, ne možemo da izgubimo. Jer mi smo radnički. Znate? I zato molim. Hladno, pošteno, bez krljenja, tehnički, ali muški. A Danilo? Dajem vam časnu reč. Ne bio ja Slavko Cviheraš, Danilo će danas igrati i radnički će pobediti. Pravda će triumfovati. Neće to ići baš tako lako. Napolje! Svi napolje i na posao. Ajde, Bože, pomoć. Dobar dan, želim. A, Petozare, ti... molim te,
Samo jedan minut. Jedan minut, jedan razgovor. Pa dobro, ne može to da pričeka, evo. Evo ručan, Cvikera. Za tvoje dobro, Svetoze. Oprostite, sad ću ja. Ajde, ajde, vam. To je dobro, a? Uhapsili su Danila. A ko? Tvoji. A zašto? Otkud ja znam zašto? Valjda zbog utakmice. Ako se Danilo ne pojavi na igralištu do pola četiri, utakmice neće biti. I zbog toga si mi pokvario ručak. Čekam do pola četiri. Prijatno, gospodo. Molio bi profil. I drugi. Hvala. Daćete mi jednu sliku za uspomenu i dugo sećanje. Napisat ćeš mi posvetu. Jer ja imam nos. Ovo je tek naš prvi susret, a bit će ih... I hajde. Počela je naša utakmica i Bog zna kad će se završiti. Gde si bio sinoć? Čuješ se te pita, gospodin? Gde si bio sinoć? Koga vi tražite ovde? Šta je ovo? Je li ovo vašarište ili državno nadlištvo? Neću da razgovaram sa čovjekom u košulji. Pogotovo kad nije dobro ispeglana. Ko ste vi? A ko si ti? Ne dozvoljavam takav ton. Ajde, obuci ovaj kaput i pođi za mnom. Ajde. Slušajte, vi. Šta je? Znam, znam. Hoću da stignem na utakmicu. Ja bi na utakmicu. Ko je to? Povučemo opet. Nije pošteno s moje strane, ne igra Danilo. Ne igra? Ne igra. To reakle. Ako sečeno je sečeno. Hoću da te žiča. Kad će biti? Nema ih. Pa radim ti se to žižati, budalo! Ma ne žiša, ja bi za Danila i glavu dao! Danilo! Gospode, molim ti se, gospode, pomozi. Kruna pismo, po pet manje. Pismo, naravno. Nećeš kralja, je li republikanac? Pa dobro, na posao treba da se radi. Kolega, dođi petvan. Pošto sam zadužen za vas danas da vam se predstavim. Kostolomac. Toliko. Smo braća, Petić i ja preko nje, eno, leti, eno, smeje mi se, polo! Ajde. Hapsi li Danila? Zašto? Kako zašto, to ja tebe pitam. Znaš šta? Šta? Sveže detelin. Ajde, pasi malo jadane, ba. Što ti izgledio? Samo pošteno. Samo pošteno, Kostolomac. I po nogama. Ajde.
šta je ovo, a? Još jednom ovako da uradiš, napolje ćeš izaći, jasno! Hajde! Žalio sam se, momak! Bre, majmune. Pa nijemo Kosovo, majku mu. Pazi, sad ću da vam zabiberim jedan tačno pod prečku. I da znaš, Jablane, ti si kriv za sve. Samo me još jednom čukneš još jedan gol pod prečku, jasno? Doji trbuh. Svetac. Kostolomac, iziđi ti iz igre. I samo ako probaš da dribleš, otkinuću ti glavu. Ja vam kažem, pravda će ipak da pobedi. Ajme, ovde si mi se popio, da znaš. Kostolomac, napolje. Mali vaga, unutra, ajde. Ko? Neću! Neću! Ma neću! Neću! Ajde, dobar dan. Dobar dan. Molim lepo, kojim dobro? Recite vašem centarforu, nek se posle utakmice javi policiji. I zamolite ga, možda će vas poslušati, da se seti. Gde je noćas bio od 10 navečer do pola 3? Samo to? Inače, mislio sam da je taj vaš bolji igrač. Ti znaš da ja tebe ne bi pa da lično kralj naredi. Tebe koji si me tako lepo zadužio. Dobro, dobro, man. Ujači, kaj mi ko je? Stavi! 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 Rekla sam tati da smo sinoć bili zajedno. Milice! Milice! Milice, sine! Idi kući! Idi kući! I ako dribluješ, uši ću da ti izvučem. Ona je luda. Izbaci si iz škole. Ulači ti u zvrsterima. Dađi malo čici na mingras. Ovom kožom stvarčicom, ili ćeš u prosek ili u mangupe, pa viraj. Hoću da budem Bečić. To nemoj. Nemoj. Peco! Peco, ne moraš igraš s tim, ej, to je mangup! Kostolomac! Putinka! Može treći, a? Ma može! 500. Može. Baci bre! Thank you.
Peco! Peco! Jel možeš sestati? Evo! Komor! Braco, ljudini moji, nas je ista tetka rodila ljubimci i desnicu. Ubit ću te! Neki tebe i pesu, ubit ću ti ju! Beži te! Ne, ne, ja ovdje neću da držim govor. Kako neće? Mora. Ne mogu. Svabo, Miller! Prekini! Vasilije, budi drug! Još jedan! Nisam ja za to stvoren, gospodine Đorđević. Ne, ne. Da sam ja postao. Umirite se. Sviraj kraj! Samo još jedan! Kume, je li sečeno? Sečeno. Pa onda šišanje. Kume, opstati! Dame i gosti. Braćo i sestre, koristim priliku i imam retku čast. Repolje da bi repolje. Tako se vama treba. Kakve dame, kakva braća i sestre. Repolje smrdive. Hajde vam. Ne biste imali ni struju, ni rudnik, ni prenoćište u banji, ništa. Kume, daj ruku. Evo. Jel boli? Ne boli. Sa ja kažem, ne boli. I živiće. Evo ti, pekar vlasti. Ajde, živjeli. Tako treba s njima. Jedino se tako sa njima može izaći na kraj. Kakve dame, kakva gospoda. Stoka. Danilo Živić, gdje si noćas bio između 10 na večer i 3 ujutru? Samo to. Ljudi, noćas je neko, neka grupa. Dosta! Kome? Kome je dosta? Meni je dosta. Dovde mi je, ne mogu više da slušam govore. Što si rekao? Nisam ti rekao ni pola, pico pevac, a reći ću ti da se nosiš u tri materine. Ako nisi čuo da ponovi. Aleksandar Ćopić. Ne, Aleksandar P. Ćopić. Knez Miloše Venac od broja 9 do 23. Sve je moje. Posljednji izdanak najstarije porodice u Gradini. Ratnik u svim srpskim ratovima. Ne pripada ni jednoj stranci. I za suvu šljivu ne zarezuje nikog do svog kuma Gulivera. Kume. Eto da znaš, majmune, ko će te odšišati i baciti ođu brizu. Ajde, Manovilo, dela Sokole, navali, navali da vidimo. Da pamti Gradina kad si navalio na leku. Ajde! Ne mogu, gospodine. Nije mi čovjek ništa uradio. A celog života me čašćao. Ne mogu, poubi. Kumegaro, da čuje ovaj dramoser jedno od Gradina ko. Ajde, kume, povedi. Leko, što me ošiša, gde će ti duša? Brate, povedi ti. Gdje ću ja ovakav? Ja ću ovakav na kjecu. Ajde, ajde, ajde. Otvrti! Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Gospodine,
znam gdje je sinoć bio Danilo Živić. Pazite ako je šala. Ja više neću dozvoliti nikakvu šalu na moj račun. Kamo sreće da je šala. Nije šala, gospodine. Čekaj, Zubo, nemoj. Nije. Danilo, moram. Moram, sine. Pođite sa mnom do našoj sali. Čekaj, Zubo! Čekaj, Zubo! Danilo, čekaj, stani. Večeras imam izuzetnu čast da vam prikažem najčuveniji film sa Ramonovarom Ben Hur u 12 epizoda. Ili šesti! Tišina, tišina! Ume, nastavi. Izuzetnim zalaganjem svoj prijatelj u prestolnici uspeo sam da nabavim četvrtu, polovinu sedme i komplet od 9. do 12. rolne. Srećom, ja znam ceo sadržaj filma, pa ću vam ga svojim rečima prepričati. Evo o čemu se radi. Ben Hur... Ili se sir! Nastavi, kume, mnogo uzbudljiva stvar. Evo, sad sam se naježio. Ben Hur je narodni junak iz starih vremena. Vidjet ćete kako je on isti. Ne žaleći svoj život, iz nehata pogodio ciglom u glavu rimskog imperatora. Već tada počinju njegove tantalove muke. Okivaju ga, u galije bacaju, u arenu među lavove, muče ga glađu i žeđu. A jesu li ga cisali? Nis. Njega nisu, al mene jesu. Hvala, kume, i nije mi žao. To je moj doprinos današnjem velikom slavlju i pobedi radničkog. Radnički, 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 radnički. A vi njima, dame i gospodine. U vreme kada drugi narodi prave aeroplane, automobile, parobrodove, kad svako gleda kako će nešto da stekne i da to sačuva, ova rulja, mentalitet. Ipak ću biti prinuđen da upoznam nadležne školske vlasti sa saznanjima o Milici Bojići do kojih sam došao u ovom, za mene vrlo neprijatnom slučaju. Ne morate se truditi. Ja ću je sam ispisati. Vi ste prevejan i lupež ili nepopravljivi idealista. I jedno i drugo mi se sviđa, pa vi mene imponujete. Sram vas bilo. U jednom trenutku učinilo mi se da razgovaram s pristojnim čovekom. Sad vidim, vi ste baraba. Na zdravi ga za to. Kako te nije sramota, Leko? Čitaj, Leko. Ćopić M. Andra, Sarač. Moj otac. Ćopić M. Ilija, sveštenik. Moj stric. Ćopić Ž. Veljko, đak. Moj sinovac. Ćopić I. Andra, poštar. Moj brato strica. Ćopić, Ćopić. Pa Ćopić. Pa moji, svi moji! Kako te nije sramota, Leko? Mene sramota. Šta je ovo? Šta je ovo? Silozi dole! Silozi! Šta je ovo? Šta radi preko? Sram te bilo, šta je ovo? Došao sam kod svojih da ih razveselim. Ima nemoj pravo. Se, nemoj se ljutiš, gazda Tozo. Prošao i Gosomacić. Svraka pamet popije. Omoš ti samo! Mene sramota.
što sam došao kod oca, stričeva i braća da igramo i pevamo. A tebe nije sramota što si kupio talone njihove ratne štete? Kupio ih Bamba Dava od seljaka i sirotinje lani, a sad ih naplaćuješ kod banke 100%. Dozo, deće ti duša. Sve si kupio. Sve, ali Ćopiće nisi. I ne možeš da si još toliki to. Pijan si, Leko. Mnogo si pijan. Šta to govoriš? To što si čuo. I skloni mi se s puta. A vi, ajde, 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 svirajte, igrajte. Nije ti baš slava ni sreće. Nema ni muzike. Doček ti je bio mnogo lepši. Peto, vidiš. A ti još uvijek hoćeš da budeš fudbaler. Ajde kući i pamet u glavu. Evo ti 5 banki. I provedi se. Pa imam ja lov. Odakle ti se? Neće moj Vaga mnogo da šteti, ima on toga. Pa šta će s tim? Pa idem s tobom. Slušaj, gledaj. Još jedan te očinski, molim Manse Ćorava posla. Pa šalio sam se, bre, šta ti je? Pa šalio sam se. Škole. Nemoj da se... Da vidimo ima li šta o nama. Ovo pobegao mu svakom prošlo. A evo. Kum ošišao kuma. Posle utakmice mesnih rivala građanskog i radničkog. Odašnja gospoda, Leka Ćopić Ledađija i Guliver Miroslav, vlasnik kina Guliver. Pa ne znaš ti ni prezim. Ilić, Zvani Guliver, priredili su publici nesvakidašnje zadovoljstvo. Kao rezultat njihove opklade, gospodin Leka Ćopić je na licu mesta i svojom rukom, nularicom do glave ošišao gospodina pomenutog, koji je pritom i njegov venčani kum. Lažeš. Lažeš da topi. Pa sve znaju. Jesi vidio kum? Sedite i vas dvojica, hoću da i vi čujete. Ja nemam mnogo prijatelja, vi to jeste. Recite mi posle drugarski, jesam li u pravu. Sedi, Danilo. O Milici. Ne dam ti je, Danilo. Čekaj, Bojiću, da objasnim. Da objasnim ja tebi. Ti si pošten, vredan, pametan i hrabar momak. Ja nemam sina. Da ga imam, želeo bih da bude baš takav kakav si ti, ali ipak ne dam ti Milicu. Ti si izgleda, Danilo, komunac, ili ćeš biti, sigurno ćeš biti. Ja to poštujem, to je dobro, to treba, ko može. Neću da te odvraćam, čovjek kao što si ti mora tamo, ja to znam. Zubo, tiše moj. Nema danas čovjeka koji bi rado od srca dao svoje dete jednom takvom. Laže svako ko drugčije kaže. Svak bi je pre dao nekom usranom činovniku, pre tuberano nego komuncu. Ne dam ti Milicu, Danilo. Ajde, bogatine budali, šta ti je? Pa niti je ko traži, niti je ko otima. Nije ovo proševino. Oni su još bre deca. E, kad dođe vreme, misliš da će te pitati? Ja rekao šta sam imao. Zubo. A ako je jaka ljubav, šta onda? Jaka ljubav.
Jaka ljubav Milice i Danila jačala je iz dana u dan, iz godine u godinu, da bi se u jesen 36. potvrdila i pred oltarom. Baš je lepo ovaj francuski. L'amour, librete, zar nego sam Davidović? Ljubav, sloboda. Jeste lepi, nema šta. Samo za mene je to čista propaganda. Čujte, sloboda, trk i lojka, kao bajage, oni tamo u Francuskoj nemaju policiju. Dajte, molim vas, gospodin Gulliver, pa nismo mi naivni. Da znate, tamo u Francuskoj, što se tiče te slobode, isto je kao kod nas i u Bugarskoj. Mislite, nema je? Pazite šta ste rekli. Čekajte, molim vas. Ja ne mislim na slobodu, ja govorim o policiji. A. Ima oni policiju još kakvu, nego što se tiče ljubavi. U Francuskoj to stoji, znate kako. Naravno, oni su legalizovali prostituciju. Tamo te ženske ne plaćaju porez i imaju sindikat. A šta kažete? Kad vam ja kažem, čitao sam u Policijskom glasniku. Vidite, ja sam čuo da je u Rusiji Staljinu kino venčanje i da tamo koka, kako koga stigne, to jest slobodna ljubav i da su tamo sve ženske kolhozne. Jer piše to možda u Policijskom glasniku? Piše, tačno. Ja lično sam išekao iz glasnika i odne uredniku Kaldara caruje. Nek objavi. Što? Nek narod zna. Pa da. Zato i dolazi ovde jedna izložba o tim bolševicima. Sve tu lepo stoji u slikama. Boga mi. Taj Stalin je, brate, pretereo sa tim slobodama. Ma vidjet ćete na izložbi kad vam kažem za koji dan dolazi iz Kragujevca u gradinu. Bar! A? Felicitacion. Bravo, Chevy. Po tom pitanju, brate, najbolje u Turskoj. Samo žena ne sme da proviri ispod pereća. Ne mrdi! Ne mrdaj! Olovio sam peticu. Pa ti li si taj? Ti li si taj što mi uvek šica u bioskopu kad je najlepše? Gricka semenke sigurno i pušiš. Pokaži mi se! Pokaži mi se! Skini kapu! Kad si u kulturnoj sredini? Miroslave, Miroslave, smiri se, Miroslave, smiri. U redu, draga, u redu. Ja sam prvi u ovom gradu počeo da perem zube četkicom i kalavantom. I ovaj auto je prvi u ovom gradu.
Ja sam i prvu fudbalsku loptu... Što ste rekli? Pardon. Ja sam prvi u gradini uveo engleski klozet. Molim, slika ne laže. Čekaj malo, posestrima Vilo, čekaj. Jel ovo Šarac, a ono je Musina Bedevija? Jeste, Bisa je Šarac, a Rado je Musina Bedevija. Čekaj, kako to Bisa Šarac? Otkud to ide Kobila pa Šarac, jesi ti normalan? Pa, Rado je sipljiv. Uopšte bi se malo ovako više na oku. Dobran, što jeste, dobran, jeste, dobran. Nije za Šarca i gotovo. Šta? Vodi mu sa dobran. Svoju Bedeviju! Skini to. Oprosti mi svjetlo kosu. Gdje sam išao? Vi ćete mene razumeti, gospodine Mišo, u pitanju je delo od opšteg, nacionalnog interesa. Molio bih vas da nam pozajmite jednog konja iz vaše štale, koji bi bio dostojan Šarca Kraljevića Marka. Šta vi radite tu? Snimamo foto roman Kraljević Marko i Musa Keseđija. Sam bila Raviojla. Starate sprdnju s najvećom srpskom svetinjom? Ricu! Spati me! Mišel, fiski pas. Prijel. Mrt. Alo. Ma imaju ljudi pravo. Lud čovek. Jesam li ti bolan, govorila... Čekaj, ne snimamo tom film, nego fotoroman. U leto 37. gradina više nije bila gluvi ćorsokak u koji su sa zakašnjenjem stizale vesti iz sveta. Ide se u Španiju. Što mene ne šalje? Šta ćeš ti u Španiji? Da postanem avijatičar. Ne šalje oženjen. A bolest se šalju, jel? Koje bolest? Pa ti. Treniram svaki dan, ojačao sam. Slušaj, da idem mjesto tebe. Odjek grmljavine rata u Španiji čuli su kao prozivku mladići iz gradine. Vidi, lepo ti reci onom idiotu kostolomcu da ne izvodi krefekta. Nije ništa, Danilo. Proći će, idi ti samo. Nemoj da si igraš sa zdravljem, Beneš. Treba da odeš do doktora Duška. Uostalom, ja ću sam da mu kažem. Ne smeš. Znam ja šta ti hoćeš. Ne smeš da mi kvariš. Ni ovo ništa. Proći će jednostavno. Nisam navikao da trčim. Treba samo da vežbam. Treba svi da vežbamo da budemo spremni. U bioskopu se davao pastir Kostija, a cela gradina zviždukala je Zapevaj pesmu kad morite tuga. Dobar dan, gospodine. Kako je mlada? Odavno je nismo videli. A, dobro je, hvala. Ali ima mnogo posla. Znate kako je to zanimanje, babice. Danilo, nemojte dozvoliti da vas onako zovu babisa. To nije lepo. Ko može naterati naš narod da se izmeni? Kad vam jedan put nadeno ime, ima da ga nosite kao nos celog života. Ali babica ne ide. Zašto? Baš je lepo. Babica je najčasnije zanimanje. Dobro za Milisa, ona je to sama izabrala. Ali za muškarca, pa prizna i sam Mišel. Babica nego šta? Pola riba, pola devojka. Izvinite, ali šta je smešno, gospodine? Spem li, Herr Miller, da stavim ovu sliku i izlog, ovu u špil oznava? Naravno. Ovu uniformu sam dobio od svoga brata iz Minhena. Sestre! Samo se vi smejte, smejte se. Ko se posljednji smeje, najslađe se smeje. Znaš me ako mi ne kažeš šta te boli. Ovde trunem. U Španiji se puca, tamo se radi moja stvar. Pa idi.
Ide Beneš, njega se odredi. Idi sam. Babice! Baš sad. Možda tebe traži. Ma koje daje, sad ću da mu razlupam glavu. Babice! Ipak tebe traži. Iz rudnika porađamo se sestra. Šta je, Milice? Babice! Oda Bog da rodila mečku. Bez Bog njih ne možemo na miru da napravimo jednog momčića. Ovo, pazi, nemoj da se zove Džugurašvili. Smijavat će ga deca. Ej! Vidim novi broj L'Ekipa. Da li ima nešto novo o malom vađu? Zato neki gost onom Nantu. Evo ga! Ljubi majka svog prdnođa! Ko ume ovde najbolje da čita francuski? Šta je, šta me gledaš? Miroslave, aj čitaj. Ti baš teče čitaš, ajde. Ej, majstre, prevedi, molim. Ajde. Evo, lepo piše Rasim. Briljantin. Monsieur Vaga. Monsieur Vaga. Vaga, numero 10. Paris, bravo, Jugoslavije, bravo. Razumem, pa što, mili? Pa razumem, pa si, mile, pa si. Ej, gume, babice, pa vidi ovog malog prdonju, otišao u Rasim. I odmah bravo, Jugoslavije, pa to. Ej, bravo, je. Ej, gume. Dami i gospodom, đaci, seljaci i vojnici, pod izrazom i ostalo zafrkavanje, podrazumevam sledeće. Razna izmotavanja i teranje sprdnje sa istaknutim političkim i državničkim personama, kako krunisanim, tako i nekrunisanim, počevši od cara Hirohite, pa do gospodina koji će se pojaviti u ovom žurnalu. Molim, gospodine, odnosi li se to prednje i na onog Sivonju? Na kog Sivonju ima ih više? Pa na Benita. I Benito i Finito. Počinjemo. 1, 2, 3. Benito Mussolini stupa na gledalište. Io sono Benito Mussolini! Gomnolini fascistico Mussolini! Duce, kuce, ducelini, amico i eretico, lopužo, lopužini, lupežu, lupežini. Ema, ljudi, pa lepo piše, zabranjeno pušenje i ostalo zafrkavanje. Živela Abisinija, a Italijanci neka jedu sape i matke. Je ne peux pas faire de la crème. Je ne peux pas faire de la crème. Je ne peux pas faire de la crème. Votre cousine est mignon. Votre cousin. Votre cousine est mignon. Mais vraiment mignon. Mais vraiment mignon. Mais vraiment mignon. Jouez. Je vous en prie. Pardon. C'est dommage. Monsieur Micho. Moment. Tiše tamo. Igram. Michel, došao je jedan gospodin Baraba. Tako se kaže Baraba? Izvinite, ne znam dobro, sir. Pitala si nešto, draga?
se kaže baba? Ajde, nosi to kući ako baš hoćeš. Pa to kako možeš? Samo bez šmrketanja, molim vas. To me nervira. Znate, priprema se jedna izložba. Antibolševička. Tražimo pogodnu salu. Ako biste ustupili vašu čitaonicu, bilo bi odlično plaćeno. Unapred. Samo 5 dana, a onda ide dalje. Draga, je li ovaj upisano teče kod tebe? Vi porkvaniše. Izbačeni. Znači? Znači marš na polje. Marš na polje. Ima nas je pravo, draga. Kaže se Baraba. Sala? Ovaj ne ide. Skloni se negdje. Evo i tvoj i srećan ti put, majče. Kakav avijatičar, a? Da nisi tu. Nek dođe sutra. Milice, sine, traže te. I... Nemoj da pričaš, nije lepo. Mama. Danilo ide u Španiju. Kuku me... I treba da ide. Mora. Mora da pomogne pravdi. Majka Maro, ljudi. Pravda će da pobedi. Čitajte istoriju. Neka bude borba neprestana. Neka bude što biti ne može. Nek ad proždre pokosi satana. No, pasaran. Pravda. Pravda će da pobedi. Franco pada. Nepravda pada. Pa kume, doviđenja i sreće. Dame i gospodo, braćo i sestre, poverena mi je dužnost i ukazana osobita čast da otvorim ovu poučnu izložbu. Izgledajte ga!
proleće 41. smrad rata dovukao se i do Gradine kao čuma kojoj nema leka. Ljudi zabatalili kućne poslove i male radosti, zaroniše u novine koje su ih izluđivale jalovim nadama i opakim strašnjama. Hoće li? Hoće li rat? Tetka Pol, javi se. Reći nam, tetka Pol, hoće li biti rata? Gospodine Mišo, narode, mante si politike, ozbiljna su vremena. Gospodine Mišo, verujte mi, naša je vlada dala puno uveravanje gospodinu Hitleru da se ništa ne menja. Na časnu reč, evo imam i raspis. S tim raspisom obriši dupe, slinavko. Ne dupe, no, seronjo. Gospodine Mišo, molim vas, neko je rekao gospodinu načelniku da se ovde pevaju komunske pesme. Gospodine Vito, molim vas, zašto ne otpevate nešto naše pa da svi razumemo? Svatite, gospodine Mišo. Volem diku, volem diku, volem diku, volem diku. Sajšice, devojšice, volem diku, ime moje, ime izvinu daju. Sajšice, devojšice, volem diku, ime moje, ime izvinu daju. A ne volem, a ne volem. Dikintaja, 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 dikintaja. Sojčice, devojčice, dikintaja, ime moje mnogo zapoveda. Ovo? Je li ovo u ime zakona? Nije zgodno pesma u ovo doba, svatko. Ali može. Može. Tresi mesi, tresi. Tresi mesi, tresi mesi. Sojčice, devojčice, tresi mesi, ime moje i vode donesi. I samo dotle, do tog kamena, do tog bedema. Ne, ne, to ne, nikako ne. Nogom to je Đura Jakšić, možda poganom. Sojčice, možda je Đura nema. Dalje. Čućeš gromove kako tišinu zemlje slobodne. Ali Nemci ne znaju za Đuru, misleći da ih izazivamo. I izazivamo. Nek udari. Evo su prsi. Tata! Pevaj, sine! Sojčice, devojčice, volem diku ime moje i vikinu naju. Sojčice, devojčice, a ne volem ime moje Dikinoga taju. Dikintaja, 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 dikintaja. Sajčice, devojčice, bilo! Ženo moja! Ženo moja. Ženo moja. Zemljo moja, otačbino, pravda će triumfovati. Neka istupi u ime zakona Danilo Živić. Stanite, ne prilazite, gospodin Šljivić. Pomoz Bog, junaci! Bog ti pomogao! S kim imam čast? Vi ste, kapetane, završili vojnu akademiju. Koja klasa? Pa, 56-a. Zašto? Učili ste o prepadu konjičkog voda preko nabujale Tamnave.
u neprijateljski divizijski štab. Operacija Gambit. Naravno, ali ne razumem. Ja sam komandovao vodom. Poručnik MŠ? MŠ. Poručnik Mihajlo Šljivić. Na akademiji se uče puna imena onih podguznih pozadinskih muva. A samo inicijali pravih ratnika. Sramota. Građani, ne ometate me u vršenju službe. Koje službe, kapetane? Vojska ima danas samo jednu službu da brani otadžbinu od onih koji se spremaju da na nju kidišu. A ne da sa žandarmima i ostalim policijskim gnjidama ganja poštene ljude. Dakle! Vojska s narodom! Vojska s narodom! Vojska s narodom! Tišina! Razgovaram s čovekom. Imam naređenje, treba da privedem. Koga? Jednog čoveka. Kog čoveka, kapetane? Vidite li koliko je ovdje ljudi? A vama je potreban ceo vod zbog jednog čoveka. Jednog komunistu. Izvolite, kapetane. Izvolite, kapetane. Izvolite, kapetane. Ne, ne, možda, snije on. Jasno, izvolite. Izvolite, gospod kapetane. Samo bez pipanja. To je moja žena, ja sam po pitanju pipanja Turčin. Ovdje se sa vojskom i sa mnom tera šega. Zar su svi oni? Komunisti. Ne daj Bože. Oni su narod, gospodine kapetane. Mirno! Na levo! Napred, marš! Idem u crkvu koja me opet niko ne voli. Mi načelnik, mi Đorđević neće čuje. Komšije mi smijaju. Ajde! Ajde, recite zašto ja moram na kraju da ispadnem najveća budala. Ajde, kažite, zašto? Ja sam držao do sebe. Ja nikad nisam zakasnio na posao. Ja se nisam ženio. Hajde recite zašto? Zašto? Ej ljudi, ova država mora da propadne. Davidović došao u kafanu. Ja imam dobro dušu, majke. Ja sve svoje stare stvari poklanjam sirotaru. 36. sam dao jedan divan zimski kaput sa pelcom. A ovo je samo bio tu, tu oštećen, dok sam krećen. Mene je samo moja ujna volala. Ona me jedina volala. Ali ona je ranu. Samo moja ujna zove. De, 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 ajde. Niko više. Ajde, ubriši se, ajde. Jebi to dunanskog dima ili suza. Bar ništa, ništa, pusti. Nemoj da kriješ za teleko. Nemoj tvom Guliveru. Ceo vek smo izgurali u zajebanci i drugarstvo, ne? Dišta, Guliver. Dišta. Tako ga daleko. Dišta. U nedelju. U sredu koja prva dođe. U iduću sredu. Ide tvoj batalek, ode. Gdje ode? U koji peršut? U onaj peršut, onaj crni peršut. Ne može, Leko, ne može.
Ma šta ne može, za spas Francuske može, za mene ne može. Platit ću, čoveče. Ama slušaj, to za Francusku, to je molitva za zdravlje. Evo ja ću tebi leko za tvoje zdravlje. Ako hoćeš 100 puta badava da molim, jer ti si dobar i pošten čovjek i Bog će da usliši molitvu. Ali upelo, pa ne smem, ne mogu to. Ne mogu. Može. Ne može leko, ne može. Molim te, on hoće da molim za pokoj duše svih njegovih i tate i čika Uglješe, i stričeva i braće, ali da me mrtvima pomenem i njega. Pa ne mogu, brate, ne smem, to je greh. Dobro, Pope, pevat ćeš onda samo za mrtve Ćopića. Pa je to može. Može. Francuskom narodu nas oprotiv dija darujaj i tvoje sohranjajaj krestom tvojim žiteljstvom. Ječe, molim se za upokojenije duši rabo Božih, Ćopić Radoja, Ćopić Iliju, Ćopić Veljka, Ćopić Andru, Ćopić Uglješu i grešnog raba Božeg Aleksandra Leku Ćopića Bankrota. Gospodine, gospodine, molim vas na reč dve nacam. Gospodine, obavestite koga treba da će vlasti civilne sutra uveče transportovati kazneni zavod iz Gradine u nepoznatom pravcu. Istovremeno vam ostavljam potpunu slobodu da ovome obavestite ako nađete za shodno i moje starešine. Hvala vam. Kako god odlučite, gospodine Mš. I želim ti mnogo sreće kad ih noćas budete oslobađali. Hvala vam, gospodine Šljivić. A naš stav je poznat. Branit ćemo otadžbinu. Zato nije potreban stav, Danilo. Otadžbina se mora braniti. Gospodine Šljiviću. Hvala vam, gospodine Šljiviću. Da. Baci oružje! Lagod! Oružje!
medicinske feli. Danke. Ne, ne, ti klipane tamo, tebe ću posao. Majmune! Ko te šiba po tim klempavim ušima da prevališ toliki put dob? Iz koje si materine došao ovamo? Višaras! Od mene! Jebote vođa Rajka! Tu! U veliki i mali mozak! Ud! Opremti ga, majmune! Rajka! Čime mogu biti na usluzi? Istaknite ovaj plakat u izlogu radnje, Gulliver. I pročitajte. Dobro pročitajte, Gulliver, to nije šala. Neki su u Beogradu već zaradili logor. Ne morate vi da budete prvi u gradini. Jel to vi meni? Čujem da svašta brbljaš. Bilo bi ti pametnije da koju skratiš. Jasno? Javol, Herr Miller! I ne ismijevaj se sa jezikom na kome je pisao jedan Goethe, jedan Goebbels, sa tim svojim ciganskim naglaskom. Oprem dobro. Nešto si rekao. Nisam dobro čuo. Kažem, opet dobro. Opet dobro. Evo kuma sinja metla žutu traku. Al naš je šir? Nije nam dostatko slatka kuma. Hoće da nas tisne nemac i potepa na čisto. Može nama nemac da prdne pod prozor. Dok imamo naši kuma miša. Jeste. Šta je kuma Porušić? Idemo. Pa gde ćemo kuma miša? Nećemo. Čuti brate. Porušiće. A gde idemo? Kuma Porušić. Čekaj, nemoj da pitaš šta ti ide kuma Porušić. Samo se njega ne primi. Ajde. Zaludnicu! Šta ste rekli? To što si čuo. Nismo imali drugog izbora, Šljiviću. Ne vredi. On je lud. Slušaj, Mišo, posljednji put ti velim, okani se tih budalaština. Sedi kod kuće s Mirom i Ćoti ili ćemo te u ludnicu. Tamo gdje ti je sestra. Pustite ga. Ne, nemojte! Ma, pustite ga kad kažem. Hajde, beš, beš tamo. Mišo, vi znate koliko vas svi mi volimo, koliko poštujemo vašu kuću. Vaš otac, pokojni župan, bio je najznamenitija ličnost u celom kraju. Uzdržite se, čovječe. Niko od nas se nije obradovao dolasku Nemaca. Šta možemo? Mali smo mi da se mešamo u svetsku politiku. Tako je. Da bome, tako je. Trpen spasen. Lepo kaže naš narod. Bolje živ magarac nego mrtav lav. Tu poslovicu su i izmislili magarci. Lako je magarcu da bude pametan. Dan, gospodin Šljivić.
Lepo sam ti govorio, Gulliver, ne izazivaj. Ne igraj se glavom. Hajde, polazi. Polazi! Oprem dobro. Ist er normal? Jesam, jesam. Was sagt er? Was sagt er? Er sagt, er sei normal. Was hat er de facto getan? Geflucht? Er hat im Kino ein hässliches Wort gebraucht. Während der Rede des Reichsministers Goebbels. Welches hässliche Wort? Was bedeutet es? Das lässt sich schwer ins Deutsche übersetzen. Oprem, was typisch Serbisches. Unmöglich! Das Deutsche ist die allerpräziseste Sprache der Welt. Und es gibt kein einziges Wort, in welcher Sprache immer, das man nicht ins Deutsche übersetzen könnte. Aber dieses Wort, diese Sauerei, das bedeutet so viel wie... Ein Fluch? Nee. Nur hässliches, das bedeutet... Oprem, ja. Oprem. Ihr Glück, dass Sie die Bedeutung nicht übersetzen können. Aber ich werde es mir notieren. Hier bitte. Oppe. Rem. Rem. Ja, das ist gut. So. Ja. Ich werde das noch nachprüfen. In München habe ich einen guten Freund, der ist Slavistikprofessor. Gnade Ihnen Gott. Wenn es eine sehr üble Bedeutung hat, dann bringe ich sie um. Zunächst mal tragen Sie vor der Brust und auf dem Rücken 2 Tage eine Warnung für Ihre wilden Mitbürger. Jetzt! Marsch hinaus! Ja znam, Vito, da ti voliš Simonu. Nemoj da se stidiš, jer ovo je muški razgovor. Jeste, Mišo. Zbog toga se nisam ni oženio, a mogao sam, dobro znaš. Elem, rat je. Može svašta da se desi. Pa sam hteo da te zamolim. Ako se nešto dogodi, nađi se, Simoni. Nemoj, Mišo, molim te. Vita, vratite se! Ne možete mi odbiti, Vita. Da vas Mišel nije uvredio? Ne, nije ništa. On je tako nervozan. Vita, vrati. Ja sam Miroslavljeva rođena žena koji je psovao vojsku velikog Nemačkog Rajha. Ja sam onaj koji je psovao i vređao vojsku velikog Nemačkog Rajha. Übersetzen Sie. Ja. Den Lehrer. Učitelja. Den Pfarrer. Lekara. Den Arzt. Schwesternika. Und noch 10 bis 15 angesehene Bürger aus diesem Räubernest festnehmen und als Geiseln halten. Im Falle weiterer Ausschreitungen erschießen! Sie haften mir persönlich dafür, wenn zwischen den Geiseln nicht alle die sind, die ich angezählt habe. Sie und Müller auch. Weh Ihnen, wenn einer fällt. Gospodo, imam čast obavestiti vas da je Führer Adolf prdno u čabar. Malo čas sam slušao radioaparat. Sivonja udario na rutav nos. Objavio rat Sovjetskoj Rusi. Ja sam znao da će nešto da se zbude. Noće sam sanjao neke leteće žabe. A čujem da su u Požarevcu pojavile na jednom prozoru majka Božja ovako. Ovako narodu preti prstom. Oče vas, da nije opet smadeti. Daleko je Rusija, moj Gulliveru. Bestrega daleko. Ma daleko jesu, ali su brzi. Jesi ti gledao kozake u filmu Taras Bulba? Yes. Ma, ljudi, samo da uzješu, za pola dana su ovde, pa majke mi čujem nešto. Evo im. Dolaze. Odite sa nama, gospodine Đorđeviću. Moram li? Hteli bismo jedan razgovor sa vama. Ja nemam šta da krijem. Govorite ovde pred ljudima. Sa njima sam proveo ceo vek.
Neću da se odvajam. Nećemo vas moliti. Brojim do tri. Jedan. Dva. Tri. I ja tebi na isti način, i oca i majku, i sve po spisku. Akume! Jaš, kasniš, Kostolomac. Oglašavam da je osnovana prva partizanska četa u Gradini. Treba da damo ime našoj četi. Danilo, ja mislim da nam se četa zove kao naše društvo. Vaša Delagi. Za sad su gradovi pa i naša Gradina pokriveni manjim nemačkim snagama, ali svakog trenutka mogu dobiti pojačanje. Treba da oslobodimo naše iz zatvora. Dalje trebaju nam pouzdana obaveštenja o njihovom rasporedu i snagama. Napadamo kroz dva dana. Oj, spomenče, divno cveće, pokraj puta, pokraj staze cvetiću. Bolno mi je, srce moje, ne za dugo, ne za dugo umreću. A kad umrem, a kad umrem, na grob meni dođite. Wo kommt der denn hier? Ein Reiter in Uniform? Komisch. Halt! Waffen ab! Hände hoch! Soldaten! Ich verlange von euch, dass ihr mich zum ersten Offizier meines Ranges, einen Leutnant, führt. Ich fordere ihn zu einem ernsthaften Offiziersduell heraus. Mensch, gehen Sie doch nach Hause. Führen Sie mich hin. Wenn Sie militärische Ehre besitzen. Sie sind ja nicht ganz dicht, Mensch! Sassi vam na dvoboj, vašeg predpostavljenog! Izvinite, jer smijem da vas upitam nešto. Šta je? Ja ne znam šta je vam. Kurčite se, izvodite tu kakve besne gliste, Rusi samo što niste stigli. Isprebijat će vas, pa vi ne znate Rusi. Das ist dieser mit diesem opreme. Ja. Tišina!
Evo, idu naši. Obećao sam ti 25 po golom dupe. Nemanja! Dva. Viva Jugoslavija! Viva! Slobodno! Viva! Ja sam se u Evropi prvi oslobodio. Prvi sam doneo ovde fudbal. Znam, to si već rekao, ajde. U kasno leto 41. Četa Pelagićevaca oslobodi na kratko Gradinu. Ljudi, ajde da se slikamo. Ko zna kad ćemo se ovako više naći? Tedoše da osete slatke slobode, bar tren, dok Švabe opet ne navale. Tako, smiri se, nasmej se. Gledaj ovamo, ta je bilo ispršite. Ostaće požutela Guliverova fotografija da nas seća na Gradinu i Gradina. 1, 2, 3. Ptičica!